Planeta strepi, stari NASA satelit pada na Zemlju sutra ujutru, oglasilo se američko ministarstvo odbrane. Satelit bi mogao da padne sutra ujutru, saopštio je američko ministarstvo odbrane. Satelit američke svemirske agencije NASA, star 38 godina, pašće ovog vikenda na Zemlju. Većina delova objekta teškog 2440 kg će sagoreti u atmosferi, ali se pretpostavlja da će neki delovi ipak pasti na Zemlju. Američka svemirska agencija odredila je verovatnoću da će neko biti povređen zbog pada delova satelita. Na 1 u 9400 preneo je New York Post. Satelit bi mogao da padne sutra ujutru, saopštilo je američko ministarstvo odbrane. Međutim, kalifornijska korporacija Aerospace očekuje da satelit padne u ponedeljak ujutru duž linije koja prolazi preko Afrike, Azije, Bliskog istoka i najzapadnijih oblasti Severne i Južne Amerike.